ovi su više ovde... Nema, nema tipa, nego. Je li ovo Rileto, ovo? Ovo je? Da. Ne, njegovo, ali on je ovo čak. Koji je to? Zileto. Vidje najsko. Vidje ovo. Tu sam ja htio da kupim. Ovo? Ovo. Ovo. Njemu još metar i u kući je. Meni se svidio da sam mogu otvoriti prozor, otvorim i onda udicu i pecam. Kako ovo izgleda visoko, kad je mala voda pre. Pa da što izgleda? Dole i ovo isto ima palmane, ima... Sve, ja vidim sad. A koji ti kurac kada ti bude u ovo vreme 2.60, 3.10, da vidi 5 metra sad? Koliko je to? Šest. Pa sigurno je 6 dana, to ovi što govore za sutra, to je danas. Da, jutro je bilo 8 dana. Evo, ja sam dole izmerio, ako dođe do police, metar i 10, gore imam, neće metar i 10 dođe. Ako dođe, nek dođe, bolje me baš kura. E. Dok i odnese više. Pa će mi...